Bože. Jel ti lepa? Bože, muka mi je. Što? Muka mi je, muka mi je. Pusti me. Pusti me! Ma pusti me, bre, muka mi je. Muka mi je. Nećeš mi tako, jesi normalno, ej. Nećeš tako. Šta ti je? Vidiš da nema nikoga. Šta vam je? Evo, uskoro će da počne emisija Crni bombarde. Ali pre toga moramo da čujemo rubriku Danas u našem gradu. 92. Danas je u prvoj beogradskoj gimnaziji 19-godišnji Zoran Krstić sa 9 hitaca iz pištolja u školskom WC-u usmrtio čistačicu Anđeliju Slavković. Ovo je već 7. besmisleni zločin u našim školama u poslednjih mesec dana. Naša ekipa je bila na licu mesta i razgovarala sa njegovim školskim drugovima, profesorima i direktorom. Molim vas, ja nemam nikakve komentare. Nisam mogao ni da slutim da ovako nešto može da se desi u mojoj školi. Eto, to je sve. On je stalno vikao, mrzim ponedeljke, mrzim ponedeljke. A kad je jutro došao... Bre, čoveč, uplaši me. Crni! Šta? Da ćeš ti da platiš hiliju? Kad budem imao pare, šta si navalio? Ova pivara, to je moja dedovina, bre. A onda su mi uzeli, znaš, jedno pre 50 godina uzeli i onda su mi rekli da sačekam jer će mi dati pare. A sad i ti meni kažeš da sačekam da mi daš pare. Pa ne, dokle ću ja da čekam. Razumem, razumem, to je veliki kapital, šteta da ovako trune. Nemoj ti da pušiš, znaš šta, da ne eksplodiramo. Vidi, ja ti kažem, ja hoću da obnovim ovu pivaru. Hoću da mi svaki šraf sija ko zlato. Ja, ali zato mi trebaju pare. Me razumeš, da, zato... Da, problema, ja ću ovdje živim 1000 godina, čoveče. Koliko? 1000 godina puta 12 mjeseci, to ti je 12.000 rata. Dogovoreno. Ako budeš odvajao od svake rate, to je velika lova. Može svaki šraf čista da se sija. Nemaš ti šta da biješ. What the funk is this? What the funk is this? 92. Letite sa mnom na talasima, visokim talasima. To je ovaj novi vek. Boom 92. I sad ćete čuti jednu staru, vruću, dobola vruću stvar. Jimi Hendrix. Fire. Ja sam jedan od onih koji će u narednom ratu prvi meti da pose posvetim dahom prokrkljaću tada nema veze da se samo svema nema veze. Predsjednik Bogdan Marković želi da mu još jednom ukažete vaše poverenje. Glasajte za Bogdana Markovića, glasajte za građanske slobode, za socijalnu pravdu, za ekonomsku sigurnost, glasajte za kulturni preporod i nacionalnu bezbednost. Ne dozvolite da ovom zemljom za mlade u fašističkoj konsekvenciji i međunarodna narkomafija.
Konzervirajte sadašnjost za bolju budućnost. Glasajte za konzervativnu partiju i Bogdana Markovića. I posle svega što smo zajedno proživjeli ove večeri, bio bi red i da vam najavim koja je prva stvar na večerašnjoj top listi. To je kao i prošle nedelje najbolja grupa. Red Hot, a je, čili pepa. Isto tako, najnovija stvar, Give It Away sa njihovog House album. Blood, Sugar, Sex, Magic. I posle toga, za samo nekoliko minuta. Crne, Vaske. Ja sam rekao Flamingo, sam, da. Čujem, imaš mi ovdje. Jeste, ti? Srce, bombarder. Oružje, tehniku, drog, šta ti treba? Tehnika. Može. Voli vas vaš Boom 92 i vaša DDT. Ajmo rit. Čekaj, ajde mi bolje da... Ma nema problema, ovo je naš radio. Fleko! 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 Šta je ovo? Imaš rigu? Gdje si je? Evo! Šta se zaključavate? Jebi ga sine, pa viš kakav je haos u gradu. Ne može valjda ovdje da uđe ko hoće da nam preozme. A šta fali da ljudi lepo uđu i kažu šta misle? O, smo postali angažovani. Slušaj, večeras ti onako onaj predizborni duel na televiziji, niko treće slušati garantno. E, nemoj da kenjaš, nego vidi malo radi tamo. Ko je za miksom, a? E, seri nešto, evo ga, stiže. Dragi slušalci, ako vas to interesuje, temperatura u gradu je 15 stepeni, znači sutra šta god možeš u tehnike, vokmene, kasetofone, ove brake. Najbolji radio u gradu, Boom 92, FM, stereo. Fleko, vrši izle. Omiljena emisija, Crni bombarder, samo što nije počela. Evo ti, počasti se. Ovo je reprezentacija. Ćao. Sve od vaše Turbo, DDT. Je vidio? Darker never. Cool. Ja sam Frank, Vaske. E, probudi ovog morona, majke ti, šutni ga slobodno. Buđenje! Mom brilu jedan! Bombarduje vaše sve! Šta je jebo? Ćao. Slušao sam te malo u kolima, dobro si. Imaš dobar vibe. Biće od tebe nešto. Ovej, hoćeš na svirku? Ko svira? Ima neki bidon, imam dve kola. Znači, sad čekam. Crni bombarder. Dobrodošli u mrak. Imamo vaše misli, imamo vaše snove. Crni bombarder. Jeste li smislio nešto za večeras? Znači ono, dajmo mu ga po rutini, a? Spasavaj se ko može. Večera sam prošao kolima kroz crveno svetlo na semaforu. Zašto? Da li zato što sam ja broj jedan? Ili zato što sam duh koji hoda? Ne. Zato što sam idiot zakrženog mozga kao i ti. Sedim ja tako u kolima, čekam da se upali zeleno svetlo da bi prošao, kad odjednom s moje leve strane pojavi se jedan čudan tip. Pogleda me i kaže, ja sam jedan od onih koga će prvi metak u narednom ratu da pokosi. I sad ja se tu malo nađem u nebranom grožđu, nisam znao šta drugo da uradim, da smislim nešto maštovitije, pametnije, nego sam dodao gas, zažmurio, propičio kroz tu jebenu raskrsnicu, prošao kroz crveno svetlo i ništa se nije desilo. Sa mnom večeras u studiju su dva predsjednička kandidata. Sa moje desne strane nalazi se predsjednički kandidat, predsjednik gospodin Bogdan Marković, a sa moje leve strane predsjednički kandidat, gospodin Srboljub Vukotić. Dobroveče. A sada dajem reč gospodinu Srboljubu Vukotiću. Izvolite. Pa, mi pre svega moramo biti zahvalni gospodinu predsjedniku što se opšte udostoji da dođe u studio. Ali, da počnemo,
Da smo mi pobedili na prošlim izborima, do ovoga uopšte ne bi ni došlo. Naravno, kao što je javnosti poznato, kako našoj, tako i inostranoj, mi nismo imali nikakve šanse, jer, pre svega, bili smo neravnopravni u medijskoj kampanji, birački spiskovi su podešavani za potrebe vlasti, a kao što se čulo, bilo je i slučajeva krađe glasova, premetanja jednih kutija u druge itd. Poznat scenariju, poznat. Ma kakav scenariju, čovječe, vi ništa niste ispunili od svojih obećanja. Zvuči ti malo patetično, ljigavo, glupavo, znam. U pravu si, ali dobro, ajde za trenutak pređi preko toga i napregni svoj zakrždeli moronski mozak i pomisli kad si ti uradio nešto što bi nazvao prava stvar. Šta su to prave stvari? Šta je to što te pokreće? Što te diže kad padaš? Što te gura napred? Što ti bar za trenutak stvori iluziju da nisi jedan običan moron, nego živo biće sposobno da misli. Imamo rat, imamo te demonstracije po ulicama. Razvoj demokratskih odnosa. A o kakvoj demokratiji ošte možemo govoriti kad su toliki ljudi smenjeni sa svojih položaja? Neki su, boga mi, zatvor zaglavili. Dakle, šta je za tebe prava stvar? Telefon 347-677, čekam te. Zvon! Ne, ovo je crni bombarder. Ja sam ti rekao da niko neće da zove. Da čujemo da li imamo nekog na vezi. Dobar znak da čujemo malo muzike. Radio kills the radio star. In my mind, in my mind. Ej, budeš miran, ja ti našam novog sponzora. Za otprilike čuku vremena treba da dođu. Zato pazi. I ovaj suđeni po onom poznatom krivičnom zakoniku. Stari vremena još. Kada ste stavljali stalno klipove u točkove. Zabijamo klip. Zabijamo klip. Zabijamo klip. Nećemo isto. Zabijamo klip. Zabijamo klip. Zabijamo klip. Zabijamo klipove. Zabijamo klipove. Pa stezali smo kraj širane, a smo bar imali gaće. Sada nemamo ni to. Kje gaće, bre? I to jedino sigurno. Kako mu je zavukao, čoveče? To, majstore, kuruj ga u bulju! Šta se ti ložiš, bre, budalo? Duhovito, duhovito. Ne! Prava stvar. A prava stvar je, bre, da nekom kokteš 9 metaka u glavu i gotovo. Kao ovaj klinac u školi. Iznervirala ga tetkica i on vrate, tras i završi posao. Za njega je prava stvar metak u glavu. Dobro, mali je moron, ajde, sad znamo mi to svi, ali mi smo moroni, mi njega moramo da razumemo. U stvari, biti moron je super. Pazi ovako, tuđiš lepo ledom, opustiš se, uključiš TV. Uključi? Onda mu ga daš, pa ga baciš 2-3 puta u nesustvarno. I onda se fino opustiš, pustiš postanar u glavu, on počinje šljaka, izdaje ti naređenja. Uključi instinkt. Uključi? Uzimaj utoku. Uzimaj utoku, bent i mater. Pronađi i uništi. Pronađi i uništi. I ti počinješ da hodaš sam kroz noć kao zombi. Tražiš žrtvu, pronađaš je. Gledaš u te njegove oči pune užasa, u to lice koje preklinje, koje moli. Nemoj, a on ne zade u to ono što tebe loži, to je ono o čemu ti misliš dok ga šlajkuješ, to je ono na što svršavaš. Znate, mi smo malo underground studija. Da ga dovodiš na nišan. I tuf! Metak u glavu. Ovo je najslušanija emisija, znate, on ima armiju obožavalaca, on je zvezda. Sreća, zlatni su dečaci, ali sačekaj ste ja napolje. E pa, ako je to prava stvar, ako se neko od vas javi i ubedi me da je metak u glavu pravo rešenje za sve, ja prvi silazim dole i počinju da koka, moje ime je broj 1 i za sve vas koji mislite da je metak u glavu pravo rešenje, telefon je 347-677, čekam vas! Ti nisi normalan. Mislim da ćeš morati od sad sam da nađeš sponzora, imaš za to dve emisije, pošto rasteraš sve one koje ti ja dovedem. Ili jasno? Ovo je
crni bombarder. Zvoni, e! Zvoni ti telefon! Da. Idete direktno. Alo. Kome sam to kročio u svest? Ja ceo dan razmišljam o tome da nekog ubijem. Da, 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 sloboda mišljenja je ustavom zagarantovana, nego kaži ti meni, jesi kupio utoku? Imam šmajser, dao si mi ideju. Ma jebeš ideje, burazeru, koga ćeš da kokneš? Pa tebe ću. Ja celo večer čekam da mi se javi neki kreten, a javio mi se najveće. Šta hoćeš me ti? Doći ću, ubit ću te. I što ja da ti radim? Čekaj me. Javit ću ti majku. Ajde dođi majku, tjebem. Baš čekam jednog tako ko što si ti. Pronađi i uništi. Duh koji hode večeras iznad Ovetinskog grada. Grada bez ideja. Večeras ste me pobedili. Idem negde da se ubijem. Ali samo od alkohola i droge. Kraj. Kraj! Aj, pusti MTV, idemo na svirku. Bum. 92. Well, it's about that time soon. MTV Video Music Awards. Look out here on MTV for all the details of that special competition which we need you, the viewers, help to write in. And the prize, which is the most important thing, is to go to LA for you and a friend to go to the VMAs, the Video Music Awards. Wow! Koji si razred, a? Ili, što si u horosku? Da li ćeš sat? Napredna mala, a? Opresna mala. Hoće vizu možda za London, a?
bio očena, jeli bre? Jel ti znaš da nam pojačalo riknjava i da se ništa ne čuje da pišite, jel ti znaš to, e? Pa jebi bre Luno u širokim skokovima! Kako nešto Duno, a? Ma jedi govna, zombi bre, ušutnut ću ti u glavu! Šta radiš to? Ha? Bum 92. Šta bum 92? On je broj jedan, duh koji hoda. E, jedi govna, Zagor Tene, samo kratko... Šta? Izvini, kratak snimak, samo ono... Snimaš ovog! Pa ti je zove, ne? Zabi! Nemoj, ljudi, nemoj, ma nemoj! Vađa ovo, uvati ovo! Joj, bre, si dobro? Da, je, ono, kao... Pa što ga nisi onda tuko, bre? Kučko, pokvarena, jebim ti! Jebim! Luna! Eee! Dobro je bilo. A? Malo sam slabio čulo, ali... Ma daj! Zadnje sam stajala, zato. Ej, ima neko zezanje večeras. Naš znaju li gužu, nema što. Please! Koliko vas je? Četvora. Dobro. Ali da znaš, to će biti više ovako intimna sedeljka. Luna, nema problem. Sine, moram da je overim, majke mi. E, ima žurka? Gde sad idemo tamo, prebit će nas. Ko da nas prebije? Ajmo na žurku, čovječ. Crni, kad god ti nešto hoćeš da karaš, uvek ja najebam. E, imam neki osjećaj, čovječ. Kakav osjećaj? Ti gumice. Ede! Ti mali moj, di. Da? Doveče! Šta je? Ovo je mačak Fritz. Pa šta? Ona mi rekao si ga zvala, jel tako, Fritz? Evo, kaže, jest. Dobro, a ovo je Novčić. Aha. Ući ćemo, Frile, ući ćemo. Samo bez frke. Uđite. Čekaj, stani, bre. Stani, pa sam ti rekao da nam ne trebaju pajseri. No, normalno, šta će nam pajseri kad riba ima u toku? O, pa branit će nas u toku. Fila, ovo je tvoja nova gazderica. Opa. Vlamira, okej. Zbej žatlo. Aj. Duh koji hoda, a? I žalosna sova. Ajde, bre, pusti jajare. Sine, odraću je. Kurca. Što si sladak. Jeli? Preko? Ali se je prokenjalo ovo? Ha? Ej, kako je to nova maca? A, jede svaka. Ona maca. A, džukac. Hoćeš snijeg? Beži! Če? Pa beži! Uja, bote.
gde si crni? Fleko je! Fleko ti je! Baš te Kenja! Jebi ga! Tako, tako. Super mi je bio koncert ovaj, a? Pačice moje! Super mi je bio koncert Kenja. Gradi. A ovaj koncert mi je bio... Fleko, pa nemoj bre da me nerviraš bre, nemoj me da koncentrišaš, viš da probam. Možeš ti to crni, možeš! Čo bre duvaš bre, čo bre duvaš bre, momuš? E, brate mi džojci, evo te ovo! Krete mi je. Kupačite. Malo sode za Jackie-a, ako može. E, super mi je bilo svirka. A? Kjeve mi? A? Ne, kunem ti. Znam je dobro kakav nam je svirka bila, znaš? Ne moraš ti da me tešiš. Ja se ono što te pitam. Ti si bila žena zmaj sa gitarom. E, sviraš super. Pičiš ga pravo, nema ono foliranje ko vi ostali, nego ga baš pičiš. Ono, pravi rock and roll do jaja i samo tako nastavi, nemo se predaješ, bre. Majke mi, ono, ti si bre... Ne mogu sad se setim. E, da, za radio. To možda uradimo kad god hoćeš. Majke mi, ja sam na 92, intervju, snimke. Stvarno? Kunim ti se. Pa hajde. Hajde. Pa kad? Hoćeš sutra. Kad? U 2. Može. E. E, baš ti hvala, idem samo da kažem. Gdje ćeš? Šta hoćeš, brate? Pa mislio sam malo. Neću. Makar da se ljubim. Neću. Molim. Ne mogu. Znaj, ti si od onih koji uvek znaju šta hoće, a... Ma nije, ja sam od onih koji uvek znaju šta neće. Znaš, jedino tako dobijem ono što hoće. I dobro, a molim ti, samo da probamo, evo da pokušaš samo jednom da ne, da prestaneš, da nećeš. Samo nima kako će bude. E, nemoj da ideš, molim. Neću. A molim, mislio sam malo, a? Šta hoćeš ti? Mislio sam malo, a? Neću. Makar da se ljubim. Neću. Molim. Neću. Molim. Ne mogu. Ajde samo večeras da pokušamo, samo da probamo. Aha. Da prestaneš da nećeš. Nemoj šta će... Nemoj da ideš. Nemoj da ideš, molim. Ajde da probamo večera, samo malo, molim te da probaš jednom da prestaneš da nećeš. A? Samo da vidimo kako će da bude. Molim te, samo malo. Nemoj da ideš, nemoj da ideš, molim. Thank you.
E? Ujevote. Izvini, a ko si ti? Ko si, bre, ti? Mamicu vam jebem lopovsku jebem! Glasajte za konzervativnu partiju i Bogdana Markovića. Evo ga, 10 komada. Stoji 15. Kako peteš? Sve normalno bre, pa nemoj ovdje. Šta ti opusti se? Nemo ni... Ćao Tanja. Ćao Dušo, vidim imaš novog sponzora. Znači ja ti više nisam potrebna. Liko! Gde si? Imaš kurton? Nemam, sinoć sam potrošio celo paklo, majke mi. Stekao, kara si? Jao, momci, strašni ste sve, sam frajer do frajera. Šta sireš? Ne, ne veruj, opit! Pa, hoćeš da je zovemo telefonom? E, nemaj, ma! E, šta li kažeš, a? Imaš kurtar? Pa ima samo ovaj što mi je mali, drži. Da. Fleko, zaboravila sam da ti kažem najvažniju stvar. Moraš do sutra da mi završiš onu reklamu za prezident. Pa kako kad ste sjebali ovaj mikrofon jedini što ga imao? Kako misliš to da izvede, majke ti? Ne interesuje me, Dušo, snađi se. Sutra mora da ide u emisiju. E, pa ne zanima... A ti, Dušo, šta to imaš u ruci? A mali ti je, jebika. Kakve sve novinarke. Odaberite svoju aromu. Vanila, papaja, jagoda, kiwi, za vaš bezbedni seks, gumi flex. Skini naočare, hoću da vidim šta misliš. Znaš ti dobro šta ja mislim. A zaboravi si da skineš jaknu, frajer. Ovo je Boom 92. Nemoj da doručkuješ moj make-up. Boom, 9, 2. Always high, but never in down. Boom 92, the best in town. Always high, but never in down. Boom 92, the best in town. Yeah. Marsovac, nemoj ništa da diraš. Nemoj ništa da diraš. Okay. Ovo je Boom 92, ja sam DJ Brzi, a ovo je nova stvar grupe. Fleko? Šta je? Fleko? Mile! Mile! Pusti reklamu! Fleko! Šta je? Pa idemo u živo, jer... Pa znam, pa... Nema frke, bre, odmah ti vraćam. E, Fleko, stvarno mi to treba za četvrtak, ali veruj mi, ono, ne mogu da radim emisiju bez toga čoveka. Šta mi gledaš? Voditeljice moje. Fleko! Ubit ću te! A koga ćeš bre ti da ubiš? Dobro, da li si ti normalan čoveče? Sam ti rekao da ne diraš ništa, bre kretenu jedan.
Srećna nova godina. O, jebo. Gde je sad onaj tekst? Gde je onaj tekst tvoj? Pa znam celu reklamu na pamet, nema problema. Ubacio sam ga u memoriju. To je dobra faza. To je dobra faza. Znači, tako da govoriš. Mo-a-rex. Okej, okay, stani sad, stani. Laks. Stani! Stani, jebote, bol! Prezident, zubna pasta za lep osmeh. I zadat koji obara s nogu. Prezident. Dobar dan, kolege, srećan rad. Super izgledaš, Didi. E, video nije ti ovo baš najbolje. I ako neko vidi crnog, neka ga pošelje kod mene. Vrtiče. Da? Ja ću da ga ubijem. Čekaj. Da ga ubijem! Koga da ubiješ, jesi ti normal? Reku! Zašto da ubiješ? Uzo mi mikrofon. Pusti to pre! Ja razumem tvoje nezadovoljstvo zbog tog mikrofona, mi nemamo para da Spusti pistolj! Nemamo za drugi mikrofon para. Ma tišina malo, molim vas! Izvini. Pusti me muzeći. Ajde da. Dobar dan. E, crni, baš tebe pravi. Bravo. Joj, a šta se dešava? Ništa, brate. Čekaj, moram s tobom nešto da pričam. Zveći će vas dvoje napolje, molim vas. Jebi ga, neko ovde mora da radi. Skloni taj pištolj više, izađi napolje i zatvori vrata, ajde. Slušao sam emisiju, sinoć, dopalo mi se, znaš. E, šta ti se dopalo, nikome nije zvao, čovječ. Pa razgovor sa onim, kako zove onaj? Šmajser. E, taj jest. Samo on jedan je malo, razumeš? I ne priča o ubistvu one tetkice u školu, nego klinac, ubica, u emisiji, razumeš? Znaš ti koliko takih klinaca ima, čovječ? Hiljade. Ta agresija je u ekspanziji, čovječ. To je emisiji fakt, to treba malo da se... Čekaj, bre, glavonjar, ti mene zajebavaš? Ne zajebavam te. Dopala mi se emisija, sinoć, znaš. Šta ti se dopalo, niko me nije zvao čas. Pa, razgovor sa onim, kako se zove onaj? Šmajser. Eto, to je bilo dobro. Samo, on jedan je malo. I ne priča u pismu. Ko još može da kaže da je probao sve? Ko još može da kaže nije potpuno sam. Ko još može da kaže, mene ne zanima to. Ko još može da kaže da je isti ko pre? Jer sada su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su seks, droga, nasilje i strah. Samo su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su. Ti samo možeš da spavaš kada ćutimo svi. Samo možeš da sanjaš da smo isti ko ti.
hoću da kažem, samo želim da znaš, neko misli na tebe, neko osjeća sve, jer sada su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su seks, droga, nasilje i strah. Samo su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su. Hoću da kažem, samo želim da znaš, neko misli na tebe, neko osjeća sve, jer sada su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su seks, droga, nasilje i strah. Samo su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su tu.